Na osnovu konkursa za dodelu bespovratnih sredstava lokalnim samoupravama vlade Vojvodine za sufinansiranje unapređenja saobraćajne infrastrukture, opština Inđija će dobiti sredstva za uređenje autobuskih stajališta, saznajemo od zamenika predsednika opštine Milana Bodiroža. Opština Inđija je dobila 1.200.000 dinara po projektu s kojim smo konkurisali. Taj projekat se odnosi na izmeštenje autobuskog stajališta na lokaciji Kulturni centar, znači ulici Dušana Jerkovića, odnosno Dunavskoj u oba pravca. Vrednost projekta je oko 3.200.000 dinara, znači da će opština Inđija učestvovati sa nekih 2 miliona dinara uz ovih 1.200.000 koliko smo dobili od vlade autonomne pokrajine Vojvodine. Imali smo projekat za tu lokaciju. Vlada Vojvodine, odnosno pokrajinski sekretarijat, je raspisao konkurs za unapređenje, odnosno saobraćajne infrastrukture. Mi smo konkurisali, kao i svi drugih 24 lokalne samouprave. Taj smo projekat imali. Projekat je uz dokumentaciju predat pokrajinskom sekretarijatu i mi smo na osnovu tog projekta dobili ta sredstva. Saobraćajna infrastruktura u gradu Inđija najvećim delom je definisana pre više decenija, kada je saobraćaj bio manjeg intenziteta, ali i izgradnja industrijskih zona doprinela je da pojedini putni pravci dobiju novi značaj za gradski i prigradski saobraćaj. Zato će i ova autobuska stajališta doprineti većoj saobraćajnoj bezbednosti.